Motivi starih Banovaca, gde dominiraju Dunavi i stare vojvođanske kuće, bili su inspiracija deci učesnicima 6. opštinske likovne kolonije, čiji je domaćin osnovna škola Slobodan Savković. Radovi su rađeni temperama i pastelom na medijapan pločama. Ovo mi je drugi put, upoznala sam dosta drugara i želim ponovno da idem. Najviše mi inspiriše mrtva priroda, jako se zabavila zato što volim da slikam i zato što sam upoznala nove drugare. Najviše volim pejzaž da slikam. A sada sa kojim radom si se predstavila ovde? Sa radom mrtvu prirodu sam crtala. Cilj kolonije je druženje dece talentovane za likovno izražavanje kao i razmenjivanje ranije stečenih iskustava. Ovo se ne ocenjuje, ocenjuje se kreativnost, druženje na kraju krajeva, deca su zadovoljna, zadovoljna napuste tu manifestaciju, upoznaju neke nove drugare. Mi nastavnici izmenimo svoje iskustva, uvek nešto novo i mi naučimo od dece, neki njihov pogled na estetiku. Deca su bila baš onako lepo inspirisana, uživali smo i evo sada imamo priliku da vidimo ove radove ovako se zajedno izložene u saradnji sa Centrom za kulturu Stara Pazova ovde u holu pozorišne sale. 25 radova nastalih na koloniji nalaze se u holu pozorišne sale do 15. maja, nakon čega će biti premešteni u Starobanovačku osnovnu školu.